Poštovani gledalci, evo smo zajedno ponovo, upravo se pripremamo za razgovor sa mojim gostom. I molim vas da ostanete kraj malih ekrana, prosto zbog toga što ovaj razgovor treba da utiče na to da svi budemo bezbedniji. Dobar dan, želimo pomoćniku gradonačelnika, gospodinu Marijanu Stankoviću. Dobrodošli. Dobar dan i bolje naša. Gospodine Stankoviću, recite nam šta sada ide ovde iza nas na video BIM-u? O čemu se radi? Pa ovako, Agencija za bezbednost saobraćaja, znači i Savet za bezbednost saobraćaja pri lokalnoj samoupravi, znači imaju jednu veoma lepu saradnju i mi smo kao Savet uspeli da nekako, ne da ubedimo, nego da nekako privolimo agenciju da nam izloži, postavi, to će da bude sutra od 10 sati do 17 ispred Narodnog muzeja, upravo sličan, ja mislim da nije ovaj simulator, ali dva simulatora, jedan simulator prevrtanja i jedan simulator, znači, čeonog udara ili kočenja, koji će da budu postavljeni na platovu ispred Narodnog muzeja i da upravo građani, šetači, građani, deca, jednostavno mogu da isprobaju i da dožive taj neki utisak, doživljaj koji se dešava prilikom, ne daj Bože, prevrtanja automobila. Zašto to radimo? Upravo da bi povećali tu neku svest građana i učesnika u saobraćaju, ne samo pešaka kao što je do sada bilo i ova smotra koju radimo sutra, koja će da bude održana, regionalna smotra, već i da vozače, suvozače, znači prednja klupa, zadnja klupa u automobilu, da nekako upoznamo, dosta smo pričali, ovo je baš način na koji oni mogu da dožive taj neki osjećaj, kako to izgleda, opet kažem, ne daj Bože nikome, prilikom tih nekih čeonih sudara, prilikom prevrtanja automobila, jer smo imali skoro, ja mislim, slučaj sa smrtonosnim posljedicama, da i uloga zaštitnog pojasa baš u takvim situacijama. Preko 6.000 prekršaja što se tiče zaštitnog pojasa, jutro su objavljeni podaci, MUP je objavio. To je strašan podatak. Eto, ja mislim da godinama, decenijama unazad, zakon je regulisao obavezu vezivanja pojasa. Sad, ajde da krenem od sebe. Možda u početku je to bilo malo nelagodno, nezgodno, ali čini mi se da sada prilikom ulaska u automobil sam prvo vezujem pojas, pa tek onda krećem u saobraćaj. Voleo bih da većina, u stvari da svi vozači i suvozači, znači, koriste zaštitna sredstva koja su predviđena u automobilu, jer nikad se ne zna, ono što kaže narodno, nije, ako ću dobro da se izrazim, vozač je sposoban onoliko na putu koliko je sposoban najnesposobniji vozač. Znači, koliko god ja bio dobar kao vozač, ne zavisim samo od sebe, nego i od nekog koji me ide meni u susret ili tako. Tako da, eto, savjet... Eto, gledamo kadrove sa smotre, pažljivkove smotre, koja je bila u martu mesecu, pa učimo decu, i sami ste na početku rekli, pričamo, edukujemo, radimo ovakve smotre, no ovo je praktičan primer, je li tako? Da. Praktičan primer, i čini mi se da bi tu možda više trebalo da u taj simulator uđu oni koji voze. Baš tako. Učesnici u saobraćaju nisu, kao što sam rekao, samo pešaci, vozači automobila, već i oni koji se voze u tom automobilu. Nije dovoljno da samo vozač prebaci onaj pojas, da to zakopče, da mu onaj bipkavac u auto ne trepći i ne pusta one zvuke, već i suvozač, kako suvozač, tako i putnici na zadnjem sedištu. Upravo, znači, imat ćemo priliku sutra da dočaramo taj osjećaj i da vidimo koliko je bitan taj sigurnosni pojas, da čovek koji je vezan, da bez obzira što je auto, znači, nije to brzo neko okretanje, znači, to je sporohodni motor koji dočara baš onu najveću silu kada se na glavačke nađe čovek, da ipak taj pojas drži i
obezbeđuje tog nekog vozača ili saputnika u automobilu od nekih neželjenih povreda i posledica. Nažalost, pre nekoliko dana je MUP krenuo u ovu akciju provere pojačane kontrole vezivanja sigurnosnih pojasa i već danas imamo preko 6.000 kazni vezano za to, nešto što nam je dostupno, nešto što možemo da uradimo. Ja ne vidim razlog zašto se to ne radi, osim ako je neko toliko lenj da veže pojas, pritom i da plati veliku kaznu. Hoću to da vas pitam, s obzirom da ste i rekli da grad zaista sarađuje sa Agencijom za bezbednost saobraćaja, da se mnogo radi i putem ovih smotri i putem podele kaciga i iz sedišta bebama, deci, trudimo se zaista maksimalno da obezbedimo ljude u saobraćaju, no sarađujete sa njima, pa nas interesuje da li se možda razmišlja o tome da se saobraćajni propisi malo promene u smislu da se pojačaju te kaznene mere? Da, znam da to ne zavisi od grada, ali sa njima razgovarate. Da, sada baš zato neku zadršku pravim u nekom odgovoru. Znači, tu ima neko moje lično mišljenje i onda to je na globalu, znači, kakav je stav i to. Zakon je takav kakav jeste, kaznene mere su propisane. Za sada mislim da ništa neće da se menja, jer ipak i kazne od 5.000, 10.000, od 50.000 dinara nisu male u ovom trenutku. Za neke izgleda jes. Da. Nažalost. Nažalost. Znači, svedoci smo mi da u zadnje vreme, zadnjih desetak godina, svi oni jaki, pod znacima navoda, polovnjaci iz Evrope, koji su tamo već na granici eksploatacije, znači da ne ispunjavaju neke njihove zacrtane norme, da su sve više i više uveženi kod nas i da tako mi imamo nekog mladog vozača koji je pre par meseci uzeo vozačku dozvolu i seo auto koji ima 2, 3, 4 hiljade kubika, gde jedan pritisak na onu papučicu gasa, znači to već ide prebrzo. Startna vozila, jaka vozila, a isto smo svedoci da je u Vranju sve više i više automobila. Ja mislim da dok sam bio u parkingu, bio je neki podatak da imamo preko 30.000 registrovanih vozila na teritoriji grada. Ulice su takve kakve jesu, bulevara imamo veoma malo, gde su to odvojeni leva i desna traka. Da, centar grada ima ulice, pokušava se tu preko jednosmernih ulica da se to poveća, taj protok vozila, ali jednostavno smo mi tu gde jesmo i treba na osnovu tih ulica da mi formiramo i tu neku saobraćajnu kulturu. Mislim da prvo iz porodice to potiče, posle toga i mi kao lokalna samouprava, kao Savet za bezbednost i Agencija za bezbednost saobraćaja pokušavam preko upravo ovih pokaznih vežbi, pokaznih, da kažem, uređaja koje nekako pokušavamo da dovedemo ovde u Vranje i ovih smotri gde malo dete od nekih 3-4 godina počinjemo da nekako edukujemo, da tu neku osnovu ima kod kuće, da u školi, u vrtiću, u predškolskoj ustanovi dobije neku osnovnu, tu neku kulturu gde vidi papir. Jer mi kao roditelji, mi pričamo, ovamo su već malo papiri, slike, onda izlazak sa onim znakovima, izlazak sa kacima. Evo i pratimo ih, zaista su slatki, lepo učestvuju oni tom, vrlo su interaktivni, učestvuju u celu tim pričama. Da, oni se užive, ja sam imao primer, ne primer, nego mi već dve smotre ove godine radili smo. Prva je bilo, znači, školsko takmičenje, u stvari, izvinjavam se, nije takmičenje, nego smotra, to sam pokušao, to je moja i greška mojih saradnika bila da smo mi to nekako shvatili kao takmičenje. Nije to takmičenje, to je smotra, da je edukacija, gde deca baš aktivno učestvuju. Onda je bilo pre 15-20 dana, pre otprilike mesec dana, ajde da kažem, bilo je u sali Okce, gde je bilo stvarno zanimljivo i milina gledati onu decu kako se užive, čak i ovi navijači koji su bili sa onim transparentima, navijanje, pa ovako, pa onako, i mogu da kažem da
da pošto je sve to na video BIM-u, znači bili su testovi, ovi učesnici, takmičari, da ih tako nazovem, deca su bila toliko svesna da nisu dobacivala iz publike. Tako. Znači prvi taj neko dobacivanje bilo je upozorenje komisije, posle toga shvatila su deca vrlo da ne treba vidimo, ozbiljno. Evo, baš i tu kadrovi. I baš je bilo zanimljivo posmatrati, naročito posle po proglašenju, da kažem, eto, ko je najviše poena sakupio u kojoj grupi, onda oni navijači tamo, pa i tuga, i radost, i šta je znam, ali eto. Lepo je za njima raditi, da. No, oni su, eto, i u poslednjoj godini imamo, nažalost, loše podatke kada je u pitanju priča da. Oko stradanja dece u saobraćaju, prosto je tužno i da navedemo takav neki podatak. I stičemo utisak da su neki drugi glavni krivci za nesrećne događaje u saobraćaju. Deca su vrlo spremna da nauče, vrlo spremna da učestvuju, takav je utisak i tako jeste, da učestvuju u toj priči oko bezbednosti u saobraćaju. No, nažalost, nešto se kroz život promeni, ne znam šta, pa onda imamo, evo, kao noćas, mladića sa 2,78 promila alkohola u krvi koji je u Obrenovcu jednu ženu pregazio, druga je u teškom stanju. Dakle, to je, kako edukovati jednu tako odraslu osobu? Nažalost, takvih primera ima ne samo kod nas, nego u širem regionu. Možda taj neki, opet, kao što sam rekao, region naš uvek, gde smo mi bili možda više onako samostalni, svoje glavi, taj neki naš, da kažem, srpski inat, možemo mi bolje, ma nije meni problem da ja popijem i dve, tri, četiri čašice, ne mogu ja ništa, ništa meni to ne može. To je taj neki možda naš mentalitet i ne mogu sada da pričam za nekog drugog. Jednostavno, tu su opet one kaznene mere, tu je saobraćajna policija, tu su uređaji za kontrolu prisutnosti alkohola, narkotika. Upravo, možda ti mladi bi trebalo sutra da dođu i da uđu u ovaj simulator, je li tako? Da, stoji otvoren poziv, to će da bude na šetalištu, baš smo zato i izabrali to mesto gde je ravno, gde je široko, gde mogu ljudi da priđu, gde ima malo veći protok građana, ljudi. Počeo sam priču za kontrolu alkohola i narkotika. Nisam siguran, ja mislim da je Savet za bezbednost saobraćaja i svog nekog fonda koji se odvaja upravo iz tih kaznenih mera od naplaćenih kazni, saobraćenih prekršaja, mi smo izdvojili i dali, nisam siguran ove godine da li je predato, ali je nabavljeno baš uređaj za kontrolu alkohola i narkotika. Tako da saobraćajna policija, pored svojih uređaja, eto, dobije i sa naše strane malu tu neku pomoć da nekako povećamo tu kontrolu, da izađemo više u javnosti sa tim izjavama, ne samo Savet za bezbednost saobraćaja, jer mi smo samo savet. Mi smo tu i mi primamo podatke sa strane, ne možemo mi da utičemo ni na čoveka, ni na saobraćajnog policajca, da li će da nekoga sankcioniše ili neće, da li se znaju ili se ne znaju. Uvek postoji to nešto, ali eto, stoji ta priča da, kao što sam ja došao sad ovde, da sutra dođe neko iz saobraćajne policije, pa da onda damo i da pozovemo, i eto, imamo udruženje taksista, imamo udruženje profesionalnih vozača, ne znam, da svi govore o svojim iskustvima, da se napravi ta neka emisija gde će da se posveti pažnja kako vozačima, tako i pešacima, da jednostavno imamo te neke ljude koji će neko iskustvo da prenesu. Mislim da ima, pričali smo u savetu gore, trebao je da dođe čovek koji je imao to neprijatno iskustvo, koji je ostao nepokretan,
i on se rado... Na primjerima da pokazujemo. Da, rado se on odaziva i on je jedan od veoma aktivnih učesnika, da kažem, članova te saveta, opet ne znam kako se zove, ali je u vezi sa bezbednošću saobraćaja, gde je on imao taj problem i ostao invalid zbog nekih svojih propusta, greški, i on se rado odaziva na svaki poziv. Mislim da je pre par godina bio kod nas, da je imao to predavanje, ali takvih primjera mora da ima više. Više, bilo da se je, pokaže šta se zaista desi u saobraćaju. Da, imali smo... eto, korona je malo uradila svoje, ono što je uradila, imali smo i neke video snimke gde su naročito učitelji, nastavnici, vaspitači koji su bili prisutni prilikom prikazivanja, kao sada što prikazujemo, evo, ovu smotru i simulatore, gde su prikazane i neke, malo da kažem, ozbiljnije slike sa posljedicama udesa, kako pešaka kada nepravilno pretrčavaju ulicu, onda vozača koji su imali neke udese, gde su odrasli, rekli kako možete da to pokazujete. Pa došlo je vreme da stvarno pokažemo neke, da kažem, eto, morbidne slike, da jednostavno neka lampica u mozgu se upali i da kažemo, da presečemo, dosta je bilo ovako, ajde da se opametimo, jer niko neće našu decu da pazi osim nas samih. A i mi tuđu. Upravo to. Kao što ja gledam, eto opet, nekako više, najviše bih na svom primeru navodio nego da navodim neki drugi. Koliko ja pazim na tuđu decu, toliko bih voleo da i neko drugi, eto, obrati pažnju na moju decu. Dakle, sutra, da li će doći deca, da li ste iz škole obavestili ili je sada putem medija obaveštavamo da su pozvani? Ovako, sada putem medija nismo išli direktno obaveštavanje. Sutra od 10 do 17 sati je upravo i jedan i drugi simulator, koji je otprilike raspored. U 10 sati se postavlju, počinje, da kažem, eto, ta neka proba kako to izgleda. U 11 sati najavio i direktor Agencije za bezbednost saobraćaja Republičke agencije da bude prisutan sutra. U 11 sati smo tamo na trgu. U 12 sati već počinje regionalna smotra gde će, ja mislim, pola Srbije, deca iz pola Srbije da budu u sportskoj hali, to je mala sala sportske hale, gde će da bude ta regionalna smotra. Pažljivko, da. I onda sledećeg meseca ide to republička smotra koja će da se održi u Vrnjačkoj Banji. Tako, imamo ovde predškolska... Očigledno da ove smotre daju rezultate, da deca baš učestvuju, da baš slušaju. Imamo vrtić Naše dete, ja mislim da je iz predškolske ustanove. Prvi razred je iz škole Zmaj i drugi razred je iz škole Branko Radičević, tako da ćemo sutra da imamo naše predstavnike na regionalnoj smotri i nadam se, ajde, ja ću onako potajno da navijam za naše. Vi rekao ste da nije takmičenje. Nije takmičenje, smotra, eto. Smotra, ali dobro, deca vole taj duh malo tako da se nadmeću i treba. To budi i ambiciju, budi sve. Jasno, jasno. Tako da, eto, bit će vrlo, vrlo lepo sutra i žaroliko i ja nas se nadam i veselo i kamo sreće da što manje javljamo o nekim ružnim stvarima kada je bezbednost u saobraćaju u pitanju. Eto, to nam je želja i pozivamo, dakle, sve sutra u 10 sati ispred muzeja, pa i ako ne stignete u 10 i malo kasnije, dakle, simulatori, pogledajte, dođite vi mladi tinejdžeri, vi koji ste sada položili, da uđete u taj simulator, da osetite malo tu težinu svega šta se dešava kada se automobil prevrće, i to pri maloj brzini, a tek da zamislimo. Dakle, ja kada govorim na ovu temu, s obzirom na moj poziv, jer sam u životu mnogo, mnogo puta, nažalost, bila na mestima saobraćajnih nesreća i snimala strašne scene,
volim da kažem svima i da poručim, nadam se da me slušaju, automobil koliko god bio lep, jak i sve ostalo, to je samo jedna limena kutija koja može ovako da se spljeska. Da, baš. Je tako? Jer sam to videla na terenu, videla na delu i žalosno je, ali treba da shvatimo da automobili nisu čuda, nego su prosto naprava i delo ljudskih ruku koje je lako lomljivo. Eto, jednu poruku od vas za kraj ovog našeg razgovora da čujem. Kao što, ajde, to sam malo pre rekao, pre razgovora, kao što sam ja dobio neki nadimak pažljivko, znači molim i pešake i vozače i suvozače da, eto, danas pričamo o tim sigurnosnim pojasevima, da to vezuju po ulasku u automobil, pešake da gledaju i levo i desno i pravo i da jednostavno žive život koliko mogu bolje i sigurnije. Sad eto, malo sam okrenuo red reči, ali da sve bude što bolje, što sigurnije, da svi budemo malo pažljiviji, da shvatimo da su pored nas ljudi. Da, ne može po meni baš tako da se prosto jednostavno kaže ta neka poruka, ali sigurnost na prvom mestu, pa posle sve ostalo. Tako je. Vidimo se onda sutra.